Dakle, minuti koji slede posvećeni su ljudskoj dobroti. Pričat ćemo o akciju koju je svim svojim srcem ušao pevač Sergej Četković. Jeste u centru Sava. On je za Marijanino novo srce pevao sa zajedno. 4000 gledalaca je bilo u centru Sava i pokazali su svi oni da u Srbiji ima još uvek i humanosti i solidarnosti. Reportažu o 24-godišnji Marijani Ševo video je na nekoj od televizija, ali još je nije upoznao. Kaže, uradit će to kada novac od koncerta bude na njenom žiroračunu. Ovoj devojci su, kada je imala 13 godina, lekari diagnostikovali kardiomiopatiju dilatativ. Marijani je pre 4 godine ugrađen defibrilator aparat koji se uključuje kada njeno srce nema dovoljno snage, a trenutno ono radi sa manje od 20% kapaciteta. Kada smo početkom marta napravili prvu reportažu o tome da je neophodna transplantacija srca i pozvali ljude da pomognu, jer je za početak borbe najpre neophodno prikupiti 100.000 evra, nismo je upoznali, bila je u bolnici. Ali jesmo u petak, kada smo došli da snimimo njenu poruku za sve one koji su kupili kartu i bili na koncertu Sergeja Četkovića. Ne mogu da kažem da se osjećam baš dobro, svakodnevno imam neke tegobe. Tako da uglavnom vreme provodim u kući, vrlo malo se krećem jer se zamaram. I prosto da, nije ispunjeno onako kako bih ja želela. Nadam se da ćemo se družiti na nekog narednih koncerata, to jest verujem da hoćemo. Želela bih sve da pozdravim. A na humanitarnom koncertu za Marijanino novo srce u petak uveče pevalo je više od 4000 ljudi. Pa samim tim, kad znate da su svi ti ljudi došli zbog jedne djevojke koja ima 24 godine i kada idemo svi kući, a znamo da će se ona sutra naći na tom spisku za novo srce, meni to puno znači, znam i da svi ovi ljudi koji su bili na koncertu nose ista osjećanja, tako da Bogu hvala na ovako divnoj večeri i nadam se da će Marijana uskoro biti gost na našem koncertu, jer sam čuo da dobro pije. Tokom koncerta u publici smo tražili predstavnike države, kardiohirurge, sve one kojima je posao da nađu način da sudbina onih koji čekaju transplantaciju srca bude izvesnija. Naišli smo samo na jednu osobu. Iskreno se nadam da ćemo mi sledeće godine obaviti transplantaciju srca u našim zdravstvenim ustanovama, jer to je imperativ. Ili pak ćemo dostići neki nivo da će naši pacijenti u organizaciji ministarstva i fonda moći da se leče o trošku države u nekoj od ustanova u Evropi. U našoj zemlji 12 godina nije urađena ni jedna transplantacija srca. Ne zna se ni za koliko je naših građana ta intervencija neophodna. Novi život započinju samo oni koji su uspeli da prikupe neophodni novac. Sami uspostave kontakt sa nekom klinikom u inostranstvu kako bi bili stavljeni na listu čekanja, a njihovo bolesno srce izdrži do trenutka dok za njih ne bude obezbeđeno novo zdravo srce.